Da li ti je neophodan skup mikrofon da bi dobro zvučao u videu? Ja sam odlučio da probam ovaj Red Dragon Pulsar od 4000 dinara i da probam da izvučem maksimum iz njegovog kvaliteta. Pokazat ću vam kako. E sad, šta je fora? Ako ga samo ovako uključim u kompjuter i ne uradim ništa, neće dobro zvučati. Ali, ući ću u OBS, što je program koji koristim za streamovanje, i naravno dodat ću mikrofon kao source u sam software, a onda ćemo raditi ključnu stvar, dodat ćemo nekoliko filtera na sam zvuk. Prvi i najvažniji dodat ćemo noise suppression, softwareov način da priguši one razne zvukove buke koji se čuju u pozadini. Zatim ćemo uključiti noise gate koji će omogućiti da se mikrofon čuje samo onda kada ja govorim u njega, kompresor koji će da sabije frekvenciju zvuka i da učini da on više zvuči kao radijski vokal. I ja sam ovdje dodao malo gaina čisto da pojačam ovaj mikrofon koji je za moj ukus malo previše tih. Ono što čujete sada je doslovno najbolji kvalitet zvuka koji sam ja uspio da izvučim iz ovog mikrofona koji možete za 4000 dinara ili manje kupiti u Computerlandu. U pitanju je Red Dragon Pulsar i javiti mi utiske u komentarima je li vam ovo zvuči dobro.